Dobar dan, moje ime je Atina, a vi gledate Mali dnevnik. Ja sam Aleksa i u nastavku gledat ćete. Vijesti iz sporta, vodimo vas na ples. Gost u studiju, Dorotea Bulović. I za kraj, vremenska prognoza. Prekidamo dnevnik zbog važnih vesti. Upravo nam je stigla vest da je u Beogradu kolaps. Sve ulice su pune automobilima koji se ne pomeraju. Ako želite negde ići, najbolje je ići sporednjom ulicom. Mada i one su pune. Najbolje je ostati kod kuće. Kao što smo obećali, vodimo vas u plesnu školu. Nego, voliš li ti ples? Da, ples je prelepa umetnost. Zar nije to sport? Najbolje je da pitamo Dragicu i Vida. Ja mislim da je to sport. Ja mislim da je umetnost. Ja mislim da odgovor na to pitanje zna Ignjac. Ples je malo sport, malo umetnost. Pola-pola. Sport je zato što moramo puno da vežbamo, puno da treniramo svaki dan, da se spremamo i da trčimo i da radimo vežbe i da vežbamo ples i isto tako se takmičimo, idemo na takmičenja. A umetnost iz tog razloga zato što moramo da se poveže to sa muzikom, da mi imamo našu maštu, kako to mi želimo da izgleda naš neki pokret, da vežbamo to pred ogledalom, da li je lepo, da li nije lepo i tako. I to su neke stvari zbog kojih je jako lepo trenirati ples, zato što vežbaš da budeš jak, da budeš prav, da možeš puno da trčiš i da imaš puno kondicije, a isto tako vežbaš i da slušaš muziku, da uživaš u plesu i u pokretu. Za Mali dnevnik, Dragica i Vida. Sa nama u studiju je Dorotea Bulović. Ona je dobila dodijeljenu nagradu na festivalu Fedemus. Ako se ne varam, dobili ste nagradu zbog pesme Želja. Tako je. Učestvovala sam na takmičenju Fedemus za deca kompozitori i osvojila sam prvu nagradu za vokalnu kompoziciju. Za ovu nagradu odgovoran je moj ujak, Zlatko Bokun, koji je također muzičar i pomogao mi je oko komponovanja i muzičkog aranžmana. Ali, osim njega, odgovoran je i moj nastavnik muzičkog iz osnovne škole Kreativna pera. Da li planirate da napišete još neke pesme? Planiram, ali u ovom trenutku nisam nijednu krenula da pišem. Hvala što ste bili naš gost u studiju. Ostalo je još da čujemo šta ima Vremenko da nam kaže. Vremenko, stigao sam! Gdje ćeš ti da nam kažeš vremensku prognozu? Pa ne znam zašto ne bih u šumi u kojoj ja živim, sve životinje znaju kakvo će biti vreme. I kad sam već u šumi će vreme biti blatnjavo i kišovito. Svuda će biti blato. I lišće će biti klizavo, veoma klizavo. Zato pazite da ne slomite svoje male šapice. Naravno, ovo ne važi za puževe kojima treba nedelju ili 2 ili 14 dana da pređu samo 1 kilometar. Eto, to je bilo vreme iz šume. Šume? Pa ovo je Mali dnevnik. Vreme u gradu je isto kao i u šumi. Mislim, valjda je isto kao i u šumi. I preporuka gradskim puževima. Nemojte da izlazite nigde da vas ne bi zgazili. To je bila vremenska prognoza. Gledali ste Mali dnevnik. Gledajte nas sutra na istom mestu i u isto vreme. Beše počinjem. Kako beše počinjem? Počinjem, dobar dan, moje ime je Tina, vi gledate Mali dnevnik, jel može tako? A da li si ti stvarno snimala tu pesmu? Ja sam.